Ireno. Je uvo ti ima naše kamera, se aje. A počne se od te kamera. Samo jedna minuta. Ajde, ljudi, ja ću srce što mi ukrade. Ajde, vam moja kamera, Dani. Če da se pogledaj? Dobro, moja. Ne bih Da pomožite ti vam godina po radosti, po veselju, da budu sviđa što se da budu.
Ja sam malo, ne možeš, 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 ne može
Ajde,
10 minuta. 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 10 minuta.